U Pirotu se konkurs Ne briga o kulturnom nasleđu realizuje duže od dve decenije, a prvi put ove godine izložba fotografija biće ovde u Pirotskoj tvrđavi. Koliko će fotografija biti na izložbi, reći će nam Nenad Jovanović, kustos Muzeja Ponišavlja. Tako je, velika nam je čast da prvi put posle 20 godina organizujemo izložbu Ne briga o kulturnom nasleđu i to baš u spomeniku kulture od izuzetnog značaja, to je naša Pirotska tvrđava ili Kale. Ove godine pristiglo je oko 150 radova, 33 autora, a izabrane su tri najbolje fotografije. I tom prilikom izabrano je i 35 fotografija koje su ušle u uži izbor, a te fotografije ćemo izložiti ovde upravo na ovom platou. Kada? U utorak 16. maja o 14 sati pozivam sve ljubitelje fotografije i sve ljubitelje kulture i našeg grada uopšte da dođu i prisustuju otvaranju ove izložbe. Inače, sam konkurs je bio nagradnog karaktera. Pobednicima konkursa spremljene su prigodne nagrade, to su skromne novčane nagrade, ali i učesnicima čije su fotografije ušle u uži izbor takođe muzej će se zahvaliti na jedan prigodan način. Inače, samo otvaranje, kao što sam već rekao, zakazano je za utorak u 14 sati popodne, a izložba će se otvoriti upravo na ovom platovu, ili u donžon kuli ukoliko bude nekih, da kažemo, vremenskih nepogoda ili bude padala kiša. Osim ove izložbe biće još jedna, je li tako? Tako je, još jedna izložba je dosta ovako interesantna. U pitanju je izložba crteža, odnosno radova dece iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj, vaspitačice Ivane Jelenković. Deca su pripremila crteže i tema je bila takođe kulturno nasljeđe, odnosno kako deca zaista vide muzej i šta za decu predstavlja kultura. Takođe ovi crteži tih mališana, cele grupe, bit će izloženi i bit će deo ove izložbe. Pominjemo konkurse, imali rezultata konkursa kada je reč o projektima Muzeja Ponišavlja, znamo da ste sa 4 projekta konkurisali kod Ministarstva kulture. Tako je, jedna lepa vest, konkurisali smo sa 4 projekata, za sada za 3 imamo rezultate, 3 su projekta prošla, za jedan projekat što se tiče nematerijalnog kulturnog nasleđa još uvek se čeka, ali su prošli projekti koji su vezani za konzervaciju i restauraciju, projekti iz sfere muzejskog nasleđa vezano za istoriju i projekat za digitalizaciju kulturnog nasleđa. Tako da čekamo konačne rezultate pa ćemo na vreme i objaviti ukoliko budemo prošli taj 4. projekat. Hvala mnogo na svim mojim informacijama. Dakle, čuli ste utorak ovde u Pirotskoj tvrđavi u 14 sati otvaranje ovogodišnje izložbe Ne briga o kulturnom nasleđu.